Падиси, стара пријателице, шакица! Опа, падиси, шакица! А што би ти хтјела бити кад нарастеш? Конопарица! Па кул! Не! Па не можеш то речи! Ти си будуча краљица, а мораш да знати изражавати! А што ће људи причати? Поздрав! Ми смо краљевска браћа! Tebi pozvona se čača, četvrma se svirača, od kraljevstva našeg nema jača. Udaj se za nas biće, la kukarača, la kukarača, ta-ta-ta-ta-ta-ta. O, brate, pa ko je sad bal? Pa ko je sad, pa ko se uopće ženi? Pa naša princeza. O, pa doživjeli vladeci. Pa naravno, a vi nama u zamjenu predajte svoje kraljevstvo. Da, da, pa to je obećanje. Čekaj, ali ja to ne želim. Ona se samo šali. Kafe Kraljevstvo otvaramo za 5, 4, 3, 2, 1, 0!